Kolega Branko Mikašinović razgovarao je o rezultatima nedavnog samita Grupe 20 i ekonomskoj strategiji predsednika Obame sa predsednikom Instituta za globalni ekonomski rast Richardom Renom. Administracija predsednika Obame još nije razradila novu sveobuhvatnu ekonomsku strategiju i kao rezultat toga imate između ostalog neizvesnost i oscilacije na berzi. Predsednik sada govori o smanjenju izdataka nakon njihovog povećanja, ali kaže da pre toga mora da se razjasni situacija sa budžetom da bi preporučio smanjenje ili povećanje izdataka. Pored toga i dalje postoji neizvesnost u pogledu poreza, kako za pojedince, tako i za biznise, koji do početka iduće godine neće znati kakva će biti stopa oporezivanja. Ostaje da se vidi da li će nagovešteni dodatni stimulativni paketi doprineti potpunom ekonomskom oporavku zemlje, pošto je prva faza donela privredi stabilizaciju, ali ne i oporavak. Da li će predsednikova strategija stimulisanja ekonomskog rasta pre fokusiranja na smanjenje deficita proizvesti pozitivan ekonomski impakt? Obamini dosadašnji stimulativni paketi nisu pokazali rezultate u pogledu ekonomskog rasta, mada su sprečili dalji ekonomski pad. Međutim, obično se posle ovakve recesije beleži ekonomski rast od 4, 5 ili 6%, što sada nije slučaj. Republikanski pristup je da se smanje porezi i obuzdaju izdaci kao i regulative. Predsednik Obama ima drugačiji ideološki pristup, ubrizgavanja novca u ekonomiju, čime administracija troši ogromna sredstva i to preko državnih institucija. Drugim rečima, vladin sektor radi mnoge stvari koje bi privatni sektor obavio efikasnije. Na osnovu dosadašnjeg iskustva, svaka zemlja koja je pokušavala da investira novac radi prosperiteta, to nije uspela. Mada neki tvrde da mi ulazimo u fazu novih ekonomskih standarda i pravila. What do the different viewpoints at the G20 summit? Na nedavnom samitu Grupe 20 izraženi su različiti stavovi u pogledu ekonomskog oporavka, što je doprinelo nejedinstvenosti pristupa. Grupa 20 završila je samit s brkom ekonomskih gledišta, tako da zemlje kao što su Nemačka, Velika Britanija i druge idu drugačijim pravcem od nas. Predsednik Obama ovog puta nije imao uticaja na razvoj događaja, tako da su neke zemlje u veoma teškoj situaciji, a neke preduzimaju konstruktivne mere i napreduju. To znači da bi ovaj samit mogao da bude početak velike razlike u ekonomskom rastu pojedinih zemalja. Tako, na primer, postoji pritisak na Kinu da poveća vrednost svoje valute. Ona se, međutim, tome opire, pošto sadašnja situacija pomaže kineskom ekonomskom rastu i ona je neće lako menjati. Indija se takođe koncentriše na svoj ekonomski rast i pridržava se daleko rigoroznije fiskalne politike od nas. Dakle, jedan od odgovora na ekonomske teškoće je odgovorna fiskalna politika.